Naša sugrađanka Miroslava Matić dva puta je boravila u Njujorku i u Ujedinjenim nacijama govorila o položaju ljudi trećeg životnog doba. Upoznali smo je u kutku za kvalitetnije staranje Crvenog krsta. Miroslava je inače veoma društveno aktivna, posećuje redovno američki kutak, druži se sa svojim vršnjacima u Crvenom krstu, radi beli vez, svira klavir i prilika je da je upoznamo u emisiji Sugrađani. Zahvaljujući tome što Crveni krst ima dugo godina odličnu saradnju sa organizacijom Help Age International, koja se bavi problemima starosti i starenja na globalnom nivou. I Crveni krst Srbije, odnosno zemlja Srbija, je bila jedna od 16 zemalja koje su bile izabrane za izradu jedne studije o problemima kojima se oni bave. Od zemalja sa ovih prostora bila je još Slovenija, znači Srbija i Slovenija. Po završetku te studije, mi imamo primjerke te studije koja je odlično urađena, ocenili su da je to odlično urađeno ovde i onda su pozvali da Crveni krst Srbije pošalje jednog delegata na, to je takozvana otvorena radna grupa o starenju pri Ujedinjenim nacijama, koja se sastaje već, ja mislim, 9 godina, svake godine jednom godišnje i razmatra određena pitanja. Svake godine je određena tema u vezi sa staranjem i starosti i sastaju se. A šta je cilj? Cilj ovog dugogodišnjeg rada jeste da se delegati se zalažu za donošenje konvencije o pravima starih, poput konvencije o ljudskim pravima, koja postoji već 70 godina, jer stari nemaju prava koja treba da imaju. Možda se nama čini da je u našoj zemlji to ok, ali uzmite u obzir da se ovo radi na globalnom nivou i da u mnogim zemljama sveta stari žive na ivici egzistencije. Evo jedan podatak ovako, sad ne razmišljajući, ali mi je ostalo u glavi, iz 2015. godine podatak Ujedinjenih nacija. 48% ljudi na globalnom nivou koji su u godinama za penziju nemaju nikakav prihod. Znači, 50% populacije svetske nema nikakav prihod. A ono što je pritom zastrašujuće i opasno jeste da taj trend raste. Ima podataka i o tome i mislim da su prilično poznati da svake godine planeta postaje starija i starija. Posle prvog boravka i govora u Ujedinjenim nacijama otišli ste ponovo. Dakle, dva puta u Njujorku, dva puta izlagali o položaju starih u ovoj ustanovi instituciji koja je od svetskog značaja. Kako je izgledao drugi odlazak? Sad u oktobru kada sam bila, pozvana sam bila, verovatno zbog tog nastupa prethodne godine, da učestvujem u obeležavanju Dana starih, to je 1. oktobar, i 4. oktobra, tad je bio skup, 70 godina od postojanja deklaracije o ljudskim pravima. Poslali su mi poziv lično na moje ime i poslali su, oni to vode računa da se ne prepusti slučaju ništa, poslali su mi primjerak deklaracije, misleći valjda da to ja ne mogu da nađem u našoj zemlji, što je naravno glupost jer toga ima je na srpskom, ali poslali su mi primjerak na engleskom i poslali su mi kao nekakve teze gde su rekli, molimo vas da istaknete, pošto očigledno znaju sve o meni, da ste vi 2 godine stariji od deklaracije, da ste vi odrastali i uporedo sa deklaracijom i kakav je bio život u početku i kako se taj život menjao, odnosno koliko je deklaracija uticala na razvoj ljudskih prava i koliko se, da li se bolje promenio život u vašoj zemlji, tome slično. Pričajte nam o Njujorku, kako ste doživjeli ovu svetsku metropolu?
Prvi put smo imali 4. juli. Uhvatili nas je praznik sa čuvenim vatrometom koji oni prave. I to je odmah iza zgrade Ujedinjenih nacija, sa East Rivera, sa brodova se ispaljuju te barže. To je toliko ljudi dolazi. To su turisti iz cele Amerike. Ceo dan je policija regulisala saobraćaj u okolini. I moj hotel je tu isto bio blizu, na Manhattanu. I da se ljudi smeste, da stanu negde odakle će moći da prate to uveče. Bilo je i turista iz Evrope, sam s mnogima razgovarala, ja lako stupam s ljudima u kontakt. A od drugih stvari, tokom tog dana pre vatrometa, moja domaćica, znači ona je član tima Helpage-a, ona je iz Londona došla da bi tu bila sa mnom, provela me gde smo god mogli peške da odemo. Znači to je bio Central Station, Grand Station, onda Rockefeller Center, Times Square. To su tako neke najbliže i najpoznatije znamenitosti. Onda Central Park. Central Park je jedno interesantno mesto, nisam mogla da očekujem takvu oazu. A vi sa strane vidite samo, mislim, teško možete da dignete glavu do neba. Ja sam to i napisala jednu priču za ovaj naš časopis Crvenog krsta. To sam nazvala Kanjon Colorado na Manhattanu. Jer kad sam izašla iz taksija pred hotel, ja sam ovako počela da dižem glavu i nikako da vidim nebo. Ja samo vidim kao okomite stene, kao da sam na dnu kanjona. Tako je to izgledalo. A nebo sivo, olovno i pada kiša. Jaj, stravično. Eto, otprilike to je ono što... Da, videla sam Trumpovu kulu, mislim što je nešto što... Mislim, ne stvara neki poseban utisak, osim što je bilo nekih navijačica, da kažem, nekih gospođa tako u godinama, u jarkim bojama koje su uzvikivale Trump ovo i Trump ono i transparente nosile ispred. Ali to je tako... Tako apsurdno i paradoksalno, jer ja sam se tamo približila da slikam i onda vidim da odmah tu uz njih stoje do zuba naoružana telohranitelji, garda, ono što čuva ulaz u zgradu. I pa sam se pitala, Bože, da li ja smijem da slikam ovde, šta da mi se nešto ne desi, i odustala sam od slikanja. Pripadate našim sugrađanima koji vole putovanja i vi ste često putovali i svoje putopisne priče objavili u knjigama koje smo zatekli ovde u Kutku za kvalitetnije staranje u Gradskoj organizaciji Crvenog krsta, gde se inače penzioneri okupljaju i čiste i vi takođe volonter. Vaše priče o Jordanu i Troji su nagrađivane, odnosno pohvaljivane. Ja sam bila na mnogo zanimljivih mesta, na primjer Korzika i Sardinija, cela Sicilija, Baskija, Maroko, mislim da ima možda više toga, ali Troja je bila poseban emocionalni trenutak u mom životu. Troja vas je posebno impresionirala. Ljubav Parisa i Jelene, zbog koje je izbio rat i trajao 10 godina, ostavio je na vas veliki utisak. Zašto ste zapravo pisali o Troji i obzirom da ste obišli i druge destinacije prilikom tog putovanja, ipak je bila Troja najjači utisak? Troja, zato što nekako u Troji, ne znam zašto, kad smo tamo stigli, nešto je mene i asociralo na iz tinejdžerskih dana priču o ljubavi Jelene i Parisa, da se zbog kakva je to ljubav i kakav je to čovek bio, da zbog toga dođe do rata koji je trajao 10 godina. I mene je tako to nešto asociralo na moju situaciju. Znate viš kako možete da budete. Mislim, tad sam prvi put videla da čovjek može taj neki tinejdžerski senzibilitet da doživi ponovo u nekim godinama i hahaj. Recite nam, kako ste doživjeli Jordan? Vi ste tamo proveli 3 meseca i bili ste i radno angažovani. Arapska zemlja sa brojnim znamenitostima, druga kultura, ostavila je poseban utisak. Jordan je opet bio poseban izazov i naravno otkriće. Ja sam tu priču i nazvala otkrivanje Jordana, jer nisam imala pojma. Prvo, mi nemamo pojma o toj civilizaciji druge vrste. Mi nemamo pojma ni o islamu, ni o arapskim zemljama, ako niste otišli tamo. A druga stvar je bila što je to, ja sam upravo otišla u penziju godinu dana ranije i onda sam dobila poziv da za radni angažman, da idem da radim tamo.
i pozvali su me potpuno nepoznati ljudi kojima sam ja bila preporučena od strane koleginice koja je prethodno bila tamo. Tamo se ne radi samo jedan dan u nedelji, petak. Petak je neradni dan, ali imali smo sreću da smo imali kola na raspolaganju, pošto sam ja radila sa direktorom, naš čovjek je bio direktor fabrike, znači ličnost značajna, imali smo kola na raspolaganju i mi smo onda kolima tog petka svakog odlazili negde u okolinu. Sve sam živo videla što je imalo da se vidi. Ono što nisam očekivala, dopalo mi se, to su ostaci rimske civilizacije. Znate, kad sam videla ovaj prvi put gde su me odveli, Geraš, mislim da se zove grad, ili Gerasa, ovaj starorimski, kad sam videla mozaik Kuzma i Damjan, apsolutno očuvan, ja nisam mogla da verujem. Sad, to je, Kuzma i Damjan su valjda iz vizantijskog perioda. Ali gradovi Hadrian, ja kažem, koji Hadrian? Pa je to onaj isti Hadrian? Ne mogu da verujem, ne mogu da pohvatam, jer toliko istorije, ne znam gde se sve kretala rimska vojska u doba kog cara. Znam za Hadrianov zid u Velikoj Britaniji i znam kad je to bilo, znam da je Hadrian bio na ovim prostorima, ali da nađem Hadriana, on je podigao tamo neki hipodrom ili tako nešto, pozorište, amfiteatri, to je čudo što ima, to su čitavi gradovi, to su ovi vodovodni sistemi, ulice, kolonade, možete zamisliti binu i amfiteatri, bina i ispod svak, i na bini ima ovako kružni neki kao polu otvori. I ja pitam šta znači ovo, šta je ono ispod bine? Pa kaže su sedeli muzičari, pratila se predstava muzikom. Znači, oni su bili kao danas što orkestar sedi, znate, eto je nešto, puno stvari sam videla i to me je fasciniralo. Naravno, Petra je poseban događaj, ali Petra je za posebno poglavlje. I pustinja i to je što još. Došli smo, Miro, ovde do američkog kutka. U našem gradu postoji taj prostor koji vi s vremena na vreme posetite. Ovde je bila organizovana jedna interesantna obuka za pripadnike trećeg životnog doba. Da, to je u skladu opet sa nekim tendencijama, to je i u Ujedinjenim nacijama, a i ovde kod nas prisutno. Znači, kako ljudi stare, kako naša populacija na globalnom nivou postaje sve starija, a još uvek u dobroj kondiciji, postavlja se kao neophodna potreba da što više učimo i da stičemo nova znanja, jer ne možete vi da ignorišete uvođenje novih tehnologija koje su prisutne svuda oko vas i gde vam se u uputstvima kaže dođete, ne znam šta je ono bilo, neki obrazac da se popuni na naš sajt, pa kliknite tu i tu, pa ne znam, možete online da platite ovo ili ono. Neke stvari će u budućnosti bliskoj sigurno biti samo online moguće uraditi. Evo, recimo, voucher, evo, konkretan primjer, voucher za penzionere, za odmor, možete preuzeti sa našeg sajta. Znači, vi morate znati šta je sajt i kako da to uzmete, kako da kliknete, na što da kliknete, pod uslovom da imate kompjuter. Ili možete da idete u poštu. Znači, mnogi ljudi imaju potrebu i želju da uče i da napreduju. E, onda sam ja jednom prilikom, pošto sam stalni posetila sa američkog kutka već godinama, verovatno najstariji, i interesuje mnogo što ima tu, pitala i to da li mogu ovde i stariji da se obučavaju, jer su oni imali obuku, naravno besplatnu, ovo su ovde isto volonteri, kao i mi volonteri u Crvenom krstu, za rad na kompjuteru. Da li to mogu i stariji da dođu? Kako da ne? Oni su naprotiv bili oduševljeni da dođe neko ko je stariji, a ne samo deca, đaci i studenti, kao što se svi misle da samo za njih postoje knjige na engleskom. Tako da smo mi organizovali to, američki kutak je imao čoveka spremnog da drži obuku,
a mi smo znači dve grupe od po sedam učesnika, jer toliko ima radnih stanica, završili su taj kurs u trajanju od nekih 3 meseca, ja mislim, i svi su bili zadovoljni, onda su se fotografisali, mi smo te fotografije poslali Crvenom krstu Srbije i šire, Boga mi da pokažem, i pričali smo o tome i u Ujedinjenim nacijama, kako mi sarađujemo sa... I tu je ujedno i primjer međugeneracijske saradnje, što je takođe jedan trend na kome se sve više radi, jer stariji postaju sve stariji, a mlađi će biti stariji i moraju da se trude da ih razumeju. Da, idemo sada do vas kući da vidimo kako živi jedna prosečna penzionisana Kragujevčanka, profesorka inače engleskog jezika. Miroslava, sada ste u penzionerskim danima, ali kada je bilo radnog angažovanja, gde ste sve to bili zaposleni? Menjali ste često svoje radna mesta? Nisam toliko menjala mesta, nego sam dodavala još po nešto. Znači, počela sam da radim krajem 68. godine u Zastavi kao prevodilac, dok sam došla po konkursu, po diplomiranju i kao prevodilac za engleski jezik, povremeno i za nemački bili su neki poslovi. Radila sam prvih 10-12 godina pri službi, opštoj službi takozvanoj, a onda sam 78. prebačena, tako je bilo to onda, ne možeš da se pitaš, u vojnu fabriku po zadatku, znači kad je počeo posao sa Irakom. Radila sam tamo do 91. s tim što sam još 88. počela da radim dodatno kao pogovoru o delu na fakultetima, kao predavač za engleski jezik, što mi je zapravo i diploma, prvo na pravnom fakultetu, onda sam prešla u školu Milutin Todorović za nastavnika, profesora engleskog jezika, 91. i nastavila na fakultetima sa pravnog, sam posle 6 godina imala angažman na medicinskom 4 godine, a posle toga na mašinskom 8 godina. Već sam i u penziju otišla i još sam bila na mašinskom. Znači, posao prevodioca i posao profesora su tako dominantni bili. U vašem radnom angažovanju. Da, dočekali ste nas divnom romansom Bele ruže, Nežne ruže, svirate klavir, od kad? A pa sviram, od kad sam pošla u muzičku školu sa nekih 6 ili 7 godina, to je bilo ovako prilično retkost u to vreme, 52. treće godine, kad smo mi bili deca, na nekim rekviriranim klavirima, naravno, koji su bili poluispravni, u Čupri, gde sam ja rođena, ali sa velikim entuzijazmom, i taj entuzijazam se tamo zadržao u tom mom gradu i drago mi je što imaju školu za muzičke talente, opet zahvaljujući nekom entuzijasti. Danas ste nam svirali tu romansu, a bili smo u prilici da čujemo i neke večne zelene melodije. Tako. Evergreen, koje nikada neće izmoditi. Koju zapravo vi vrstu muzike volite? Ja volim svaku vrstu muzike. Ja, ima neke i među novokomponovanim narodnim pesmama koje baš volim da čujem. Naravno, ne volim ono što je van
granica dobrog ukusa. Inače volim i klasičnu muziku, često možda me vidite na koncertima klasične muzike. Volim evergreen, volim romanse, volim ruske pesme, volim, ne znam, irsku muziku, irski dance takođe, svašta volim. A volite i Beli vez, vidim da imate svoje radove ovde u stanu gde ste nas dočekali. Pa ima, da, ja sam uvek, pa i Gobleni su moji isto, ja sam uvek bila zainteresovana, mislim, tu neku radoznalost u sebi imam i volim da se zainteresujem i da probam šta mogu ja tu da uradim. Ostvaren i kao mama, kao baka i čak i kao prabaka. Jeste, to je ovako, lepo, sve je to išlo lepo, na vreme i jedno za drugim. Imam dve ćerke, koje su sada naravno odrasle davno, i jedna je već baba. Imam šestoro unuka, četvoro njih je završilo školovanje, naravno nemaju svi posla, dva unuka imaju posla, dvoje nemaju, i imam još dvoje mlađih u osnovnoj školi, odnosno jedan je u osnovnoj, jedan na početku srednje škole, i imam praunuku od 8 meseci. Pred kraj ovog razgovora recite mi kakve vi planove, vizije imate. Eto, dosta ste putovali, bili u Njujorku čak 2 puta, predstavljali ljude trećeg životnog doba, aktivni u kutku za kvalitetnije starenje. Imate li nekih planova za u budući i kako vidite vi svoj penzionerski život nadalje? Pa da vam kažem, opet ono što je bitno, to je da osmislite svoj život. Skoro sam čula, mislim, mnogo toga ima tih pametnih izreka, ali sam čula skoro jednog mladog čovjeka koji je bio teško bolestan i koji se oporavio, mislim da je to bilo u nedelju, tako, i koji je rekao jednu rečenicu ovako otprilike: kažu samo jednom se živi. Ne, samo jednom se umire, a živi se svaki dan. Znači, ako ste vi u stanju da živite svaki dan, to znači da nešto uradite, ne mora da budu krupne stvari uopšte u pitanju. Može da bude prijatan razgovor, telefonski poziv, knjiga koju ste našli, emisija koju ste pogledali, bilo šta, ručak koji ste spremili, bilo šta da osmislite da taj dan vama ima smisla, onda je to dovoljno. Mislim, postavljati neke velike ciljeve u ovom životnom dobu je glupost. Ja sam često čula kada ono kažu: ja samo da dočekam da mi unuk diplomira, ja samo da dočekam da oženim unuka, ili tako nešto, što ima na neki način smisla, ali u suštini to ne zavisi od vas. Verujem da će ovaj dan biti u znaku Radio Televizije Kragujevac i da ćete ovaj dan pamtiti po našem druženju. Absolutno. Hvala vam najlepše na gostovanju u emisiji. Mi smo se lepo izdružili. Da, verujem da ste uživali bar onoliko kao i mi i naši gledalci. Hvala najlepše na razgovoru. Hvala vama što ste došli. A hvala i vama što ste večeras bili uz program Radio Televizije Kragujevac. I narednog utorka od 20 časova pogledajte emisiju Sugrađani, koja govori o životu ljudi u našem gradu.